Olujno nevreme koje sinoć zahvatilo teritoriju grada Pirota prema opštini Babušnica izazvalo je probleme na nekoliko lokacija, ali je prema rečima zamenika komandanta štaba za vanredne situacije Miloša Colića, situacija sve vreme bila pod kontrolom i nije bilo razloga za proglašavanje vanredne situacije. Najkritičnije je bilo u selu Blato. Štab je prve pozive za pomoć dobio od meštana tog sela oko 19 sati i odmah su sve službe izašle na teren. Gde se voda izlila iz jednog potoka sa jedne strane, a sa druge strane disperzivnom metodom, odnosno slivom, napunila određene kanale pored puta, prelila se na dve saobraćajnice. U istom trenutku, dakle, štab za vanredne situacije ispred grada Pirota, DVD, ekipe komunalca koje su donele i za svaki slučaj džakove sa peskom. U drugom kamionu su dovezli pesak koji je naravno postavljen na rizičnim tačkama. Tu je bila i ekipa vodovoda koja je za svaki slučaj dovezla cisternu ukoliko dođe do zamućenja vode. Na svu sreću, ljudi nisu bili ugroženi. Bilo je nekoliko izliva vode u podrumskim prostorijama, suterenskim prostorijama. Čujem da je u dve kuće malo voda prodrla u stambeni deo. To još uvijek nisu zvanične situacije, ali ono što smo danas videli, lica i stvari su za sada bezbedne. Druga kritična tačka je bila na putu od Rasnice ka selu Pasjač. Na putu od Rasnice prema Pasjaču je upućena ekipa za urgentno održavanje saobraćajnica i oni su krenuli sa saniranjem posledica na oštećenju tog puta zbog bujičnih voda koja je išla niz put i sa planine, tako da meštani koji su u tom trenutku bili na putu su morali da čekaju određeni vremenski period da se uspostavi saobraćaj na toj deonici. To je urađeno i vidjet ćemo naknadno koje radove treba još izvesti da bi se sve dovelo u potpuno normalno stanje. Ekipe štaba za vanredne situacije, dobrovoljne vatrogasne jedinice, javnih preduzeća, komunalac i vodovod i kanalizacija, sinoć do kasnih sati i rano jutro bile su na licu mesta. U čitavoj situaciji, da je štab za vanredne situacije reagovao odmah, da je sve vreme bio prisutan na tim lokacijama i područjima koje su bila ugrožena i da su svi subjekti od posebnog značaja koji su bili potrebni, bili na licu mesta i blagovremeno reagovali. Tako da su, slobodno mogu da kažem, svi obavili svoj deo posla. Colić iskoristio priliku da pozove sve građane, ali i predstavnike medija, da se ponašaju odgovorno, jer nema razloga da se širi panika. Dajemo informacije, iako nije vanredna situacija centralno ovde, neće niko ići po medijima, niti po društvenim mrežama i govoriti paušalne informacije. Samo ono što je provereno moramo da distribuiramo u javnost. I moram da kažem i to da smo opet sinoć imali situaciju do kasnu noć predstavnici štaba za vanredne situacije sa meštanima, a neki na društvenim mrežama pišu i dižu paniku, pozivam to da nikako ne rade. Kako meteorolozi i za naredne dane najavljuju mogućnost vremenskih nepogoda, štab za vanredne situacije grada Pirota će pratiti situaciju iz sata u sat i biti spreman da reaguje.